Nina. A šta im to znači? Da, do šrafe da bi podigli? Ne znam, vidiš, i to je kao jako ušrafljeno, kao da ne može da... Sad im je dala nalog da dođu nače i da brade... Od kupe do kupe. Šta to? Ne znam, to... Ja sam na mostu, ja sam što vidim, pošto prolazim tamo na mostu, sve što sam kod mene. Kod mene je bio 2000 kg, znači da je jedno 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 znači da je jed